gledate jutarnji program. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Pripremili smo za vas mnogo toga danas, ali smo se pripremili i da se posle pozne jeseni borimo sa Novakom Đokovićom, čak i protiv prvog snega. Novak Đoković znamo da je šampion, ali realnost menja očekivanje. Najbolji tenisar sveta ipak nije uspeo da osvoji i završni turnir u Londonu. Ostaje činjenica da je Novak obeležio drugu polovinu 2018. godine i da jedan meč to ne može da promeni. E, do tada malo o prvom snegu. Znate kako se kaže, za decu je prava radost, za odrasle nagovešta je problema, ali ne mora uvek da bude tako. U svežini lepoti zimskih pejzaža mogu i malo stariji da uživaju, bar iz tople sobe. Kao, na primer, mi sada iz ovog našeg studija. Ovo nam je pripremila ekipa našeg kruševačkog dopisništva, koja je bila na Koponiku i pre nego što je sezona skijenja tamo počela. Topovi za osnežavanje planine pripremaju staze za 6. decembar i otvaranje zimske sezone. Ove lepe kadrove snimio je naš kolega Bratislav Kostić i izmontirao Vladan Nikolić. E, a kada pade prvi sneg, putari bi trebalo da upregnu svoje mašine i otope led. E, da li je tako? O tome će nam ovog jutra govoriti Tanja i Jelena. Prvo idemo slikom do baze Beograd puta, a kasnije u podnožje Zlatibora. Tanja nas čeka u Beogradu. Tanja, ne bi trebalo da je ovako vreme krajem novembra iznenađenje za putare. Šta oni kažu? Šta kažu u Beograd putu? Dobro jutro. Imali smo prilike još juče da vidimo vozila zimske službe Beograd puta na ulicama grada kada se i pojavila prva susnežica. Trenutna temperatura u glavnom gradu je 1 stepen, ali na širem području je sigurno i ispod nule. Pitamo Željko Maravić, da li je jutros bilo negde problema? Jutros nije bilo nikakvih problema, zato što smo bili od juče angažovani u drugom stepenu angažovanja, što se tiče puteva u gradskoj nadležnosti. Što se tiče puteva koje mi održavamo za Republiku, bili smo u prvom stepenu angažovanja. Noćas je sneg počeo da pada nešto intenzivnije. Kad smo u stvari taj drugi stepen u gradu pojačali još sa 5 vozila i nikakvih problema što se tiče prvog prioriteta, odnosno javnog gradskog prevoza, u smislu prekida i skraćenja nije bilo. U ovom trenutku nalazite se u kom stepenu pripravnosti, koliko vozila je na terenu i da kažemo da vi održavate ne samo gradske puteve, nego i van gradske? Drugi stepen podrazumeva na 45 vozila. Mi smo to imali što se tiče grada, za Republiku još 5 vozila, znači ukupno 40. I grad ima angažano 14 malih vozila, to je to što predviđa drugi stepen. Za ove vremenske uslove to je bilo dovoljno. Kao što ste rekli, temperatura je bila na periferiji nešto niža, bilo je minus 1. Zvanično je malo pre izmereno u rekomendaciju na Karađorđe, odnosno na Kneza Višeslava, minus 1,3. I takav sneg koji je u toku noći malo varirao, pa od kiše susnežice prešao u sneg, pa ponovo susnežicu, nije nam pravio veće probleme, sem nekih sporadičnih prijava koje smo sinoć imali u vremenu pojačanog intenziteta, negde između 10 i 11 časova na području Barajeva smo imali jedan mali problem. Koliko soli ste sipali, a i kada govorimo o soli, da kažemo da vi vršite distribuciju soli po opštinama, da građani takođe bi trebalo da već se snabdeju sa solju? Ukupno smo, znači, posuli 280 tona u toku ove noćne smene i 60 u toku dnevne, znači to je ukupno što sam rekao količina. A što se tiče soli za građane, odnosno za lokalne samoupravu i opštine, mi smo podelili, znači, prvu turu. Ukupno je podeljeno ono što smo dobili nalog, ukupno 250 tona. Kad to opštine podele, ako bude trebalo, vrlo kratko nam treba jedno desetak dana da napakujemo drugu količinu. Hvala vam na razgovoru i na informacijama. Evo, toliko za ovo javljanje. Sanja, mi se vidimo nešto kasnije. Kažu iz radarske službe da će u naredna 2 sata biti suvo, da neće biti padavina, da se padavine očekuju tek u toku noći. Sanja. Hvala, Tanja.
Ovih dana razmišljam nešto da idem put Užice i Zlatibora i baš me interesuje kako je na putevima koji vode ka Zlatiboru, ali i Zlataru. Da li ima snega u Užicu? Evo naša Jelena Božović je u zimskoj jakni, kao i Tanja, dakle spremna za... Čini mi se malo snega. Tanja, Jelena, dobro jutro. Dobro jutro, Sanja, i dobro jutro svim gledalacima našeg jutarnjeg programa. Sneg je noćas prestao da pada. U našem kraju ga ima do 5 cm, tako i na Zlatiboru, znači nije previše bilo padavina noćas. Objektivno merenja kažu da je temperatura u Užicu minus 4. Subjektivno meni se čini da je i hladnije, ali verovatno zato što tek treba da se naviknemo na ovaj mraz koji je stigao posle onako lepih dana u prvoj polovini novembra. Prema našim informacijama, što se saobraćaja tiče, nema nikakvih problema. Putari su naravno dežurali čitavu noć. Na putevima prvog prioriteta nema snega. Na putevima drugog i trećeg prioriteta ga ima od 3 do 5 cm, ali se saobraća nesmetano. Naravno, u ovim danima, a i u ovim koji dolaze, sledi ono upozorenje vozačima da budu oprezni i da na put ne kreću bez zimske opreme. A poslednjih lepih dana ovog novembra, dakle pre ovog snega, Užice je dobilo i zip line na potezu od Starog grada do Čitakove stene, i to je projekat koji je realizovala turistička organizacija Zapadne Srbije uz podršku ministarstva, resornog ministarstva. Vredan je 1.720.000 dinara, a da ga isprobaju imali su priliku prvo novinari, predstavnici lokalne samouprave i turističke organizacije. Pa predlažem da čujemo njihove utiske. Prelepo, predivno, puno adrenalina. Za ljude koji su avanturističkog duha, ovo će biti jedan od lepih doživljaja koje pamte u životu. Mene lično sve ovo podsjetilo na mladost, na vreme kada sam se bavio planinarstvom, osvajao Mont Blanc, kada sam skakao sa padobranom iz aviona. Dakle, sve je negde blizu. Sjajan pogled na kanjon Đetinje. Prelepo. Mislim da je atraktivnost ovog područja i ovaj potez zaista nešto što je predivno, kanjon reke Đetine ispod. Tako da mislim da ovo će biti, za sada imam mali broj ziplajna uopšte u Srbiji, ali siguran sam da će ovo biti najatraktivniji ziplajn u Srbiji. Dužina ziplajna je 375 metara, visinska razlika je 20 metara, a putuje se, odnosno ziplajn se koristi oko 45 sekundi traje vožnja. Kao što sam već rekla, ovo je bila prva probna vožnja, ziplajn će biti u funkciji naravno od proleća. A Užice je od noćas bogatije i za troje mališana. Naime, u Užičkom porodilištu rodile su se od juče u stvari tri devojčice, i ja bi tom lepom vešću završila ovo prvo uključenje ovog ponedeljka. Sanja. Hvala ti, Jelena. Evo, mi predlažemo da, pošto su tri devojčice, jedna se zove Jelena, druga Sanja, a treća može ili Tanja ili Ana, koja je zadužena za vremensku prognozu. Hvala. Čujem se još takvog jutarnjeg programa. Evo, Ana Redić je sa nama ovoga jutra, nju sneg nije iznenadio. Ana, da li bi ti možda volela da se jedna od devojčica zove? Pa zašto? Da ne, bilo bi mi drago. Kratko, jasno. Mi smo se dogovorili uvijek moderno. Još samo roditelji da pristanu. Kako nas vreme očekuje danas tebe? Ti si već, boga mi, prošle nedelje najavljivala sneg. Tako je, prognozirali smo sneg i prošle nedelje. Kako kažu meteorolozi, snega danas više neće biti, bar ne u nižim predelima. U toku noći bilo je snežnih padavina, ponegde došli do formiranja manjeg snežnog pokrivača. Kao što ste videli, na Kopaoniku ima snega, u brdovito-planinskim predelima, u ostalim takođe. Tokom dana pretežno oblačno vreme, osetno hladno. Maksimalna dnevna temperatura u najtoplijem delu dana u intervalu od 2 do samo 7 stepeni. Kao što vidite, u celoj zemlji jutro je pretežno oblačno, ponegde sa slabom maglom i sumaglicom, još ponegde provejava slab sneg. Jutarnja temperatura u ovom trenutku, da kažemo, najviša je u Subotici, Beogradu, Loznici i Negotinu plus 1 stepen, najniže na Crnom vrhu gde je trenutna temperatura 6 stepeni ispod nule. U Beogradu jutro hladno, trenutno je suvo. Meteorolozi tokom dana prognoziraju promenljivo i nestabilno vreme. Najviše dnevno u glavnom gradu biće samo 3 stepena. Duvaće slabi i umeren, povremeno i jak. Južni i jugoistočni vetar, čiji će udari naravno biti najjači na području južnog Banata.
narednih dana, zimsko vreme, padavine, kao što ste videli, do srede, od četvrtka postepeno razvedravanje, bit će i perioda sunčanog vremena, tako da Sanja, meteorolozi u petak i subotu prognoziraju malo više temperature. Ajde, ja ih čekam. Hvala ti, Ana, vidimo se za oko pola sata, možda se promeni neka slika, bar kad je reč o glavnom gradu. Baš. Hvala. A u ovoj emisiji neke od tema o kojima govorimo su i sledeće. Zašto je cvet svatovac umesto za kićenje na svadbama mesto našao u uspomenama? Nekada u Rađevini svadbe se nisu mogle zamisliti bez cveća svatovac. Kitili se svatovi, kumovi, fijakeri. Cela svadba mirisala je na svatovsko cveće. I lovačkom oku može da promakne 12 metara lovačke ulice. Za samo 10 dana dve osobe u Srbiji su sebi oduzele život zbog kockarskih dugova. Zašto je kocka opasnija od heroinske zavisnosti? Ukoliko posao dozvoljava da se radi od kuće, a izgleda da to smanjuje produktivnost, IT hubovi mogu da budu rešenje. Kako sve to izgleda u Srbiji? Na kraju emisije o jednom koncertu sa Bemusa, sada premijerno slušamo novu pesmu